Na putu za Novi Pazar folk zvezda Ana Bekuta zastala je u Biljanovcu kako bi se poklonila žrtvama sa teritorije opštine Raška poginulim u NATO bombardovanju. Ovo je samo jedno od tih mesta koje obilazim, naravno, kad sam na putu kao određenoj destinaciji. Evo danas, kao što kažeš, na putu sam za Novi Pazar i nisam propustila priliku da obiđem ovaj spomenik koji je vrlo važan za ovaj kraj. Ako kažemo da je 34 života izgubljeno ovde, iako znamo... Samo iz opštine Raška. Ako znamo da je najstariji čovek u vreme kad je poginuo bio 50. godište, onda možete misliti koliko je dece, žena i porodice ostalo iza tih ljudi. Kralje po noći, prosjak zore, sa njim bit će samo gore. Gde god da nastupa, njeno putovanje uvek ima dublji smisao. Ja sam i onako radoznala po prirodi i volim da znam te neke stvari. Mada mi istorija u nekom obrazovanju, srednjem i osnovnom, nije bila jača strana, nisam je volela, pa izgleda da nadoknađujem sad te stvari. To je neki moj animozitet prema istoriji, sada nadoknađujem. Neretko je pitaju kome ili čemu duguje dobar izgled. Ne znam čemu da zahvalim i genetici i mom trudu, da se razumemo, i unutrašnjem zadovoljstvu i to što me publika voli, ceni, poštuje sve ove godine i čini mi se kako prolaze godine sve više i više. Svojevremeno je njena koleginica Merima Njegomir zabranila ekipi ekskluziva da je snima izbliza, na šta je Bekuta dodala, slobodno snimite mene. Sve je tu, staž, pređeni kilometri, tako da nema razloga da se bilo čega tu stidim i da nešto, kako se zove, krijem od moje publike. Publika otprilike zna. Znaju koliko ja imam godina i da imam unuke i da imam uspešnu karijeru 30-godišnju, tako da njima to nije najvažnije. Najvažnije im je da im uvek otpevam srcem i onako kako ja to umem, dušom, da se cela dam kad pevam i oni to osete i oni to svakako nagrade. Uoči nastupa u Novom Pazaru, koji je juče obeležio 550 godina postojanja, Bekuta se srela i sa jednim od kandidata iz emisije Zvezda Granda, koju je nedavno rasplakao nakon jedne od svojih interpretacija. Tu pesmu nikad nisam čula, baš sam obratila pažnju na tekst, onako baš me dotakao tekst. Na sceni pred 40.000 ljudi ponovo je zablistalo u originalnim dizajnerskim komadima u kojima je prepoznatljiva otkako je kročila na scenu. Jedna od prvih pevačica koja je nosila te firmirane stvari na nastupe, na gostovanja. I sećam se da sam onako sa koleginicama pričala o tome, nisu se baš slagale. Ana ima stil, Ana ima ne baš svojstveno pevačici narodne muzike. Ana ima jednu skupu lady crtu u sebi i često nosi ta onako skupa šarp odela dobra. Razlikujemo se u mišljenjima i shvatanjima estrade i show biza, što bi rekla Karli. Ja smatram da to treba bude skupo i firmirana garderoba. Ne smatram da treba to bude neki šareniš, bez ukusa, bez stila. Iste večeri u Novom Pazaru je nastupila i Severina. Hvala vam lijepo što vi postojite. Divno, oni su divni domaćini. Mislim na Kovića, a i nju sam upoznala i zaista je jako brižna. I imali smo priliku jednom da sedimo baš u privatnu kući kod Kojića i baš se trudila. Igorov rođendan ili tako? Tako ne, da, Igorov rođendan, baš se trudila je, onako bila je. Jer nema te da dođe.
dođeš mi na konak. Osim na velikom srpskom venčanju, Bekuta je bila i Severinin gost u porodičnom domu i uverila se u to da je zgodna Seve i odlična domaćica. Jeste. Sigurno da jeste. Prolećni radovi su uveliko počeli u novom domu popularne pevačice, tačnije na njenoj terasi. Svaki čas ponešto dodajem. Poslednji je bio ruzmarin. Kad sam rekla mojim unucima da je to ruzmarin kojim hoću da kitim njihove svatove, moja Sonja je rekla, baba, zar već moramo da pričamo o tome? Kažem, Sonja, to ti ona, pošto ima 16, za nekih 10 godina, to je to. Ruzmarin sa moje terase će biti upotrebljen. Ana je neprolaznim hitovima napravila atmosferu za pamćenje, a već sledeće nedelje dama čarobnog glasa zabavljaće Beograđane u kafani Tarapana.